Ja samo hoću da kažem da sam stvarno prezadovoljan zato što imam podršku opštine i stvarno mi je drago što uopšte mogu da radim za svoj klub, iako sam u Beogradu i studiram i treniram drugde. Ali to je za jednog sportistu, ja sam, evo, 13 godina sam trenirao ovde i sad kada bi ja otišao negde drugde da radim, to bi bilo, ne bi mi bilo puno srce. Šta sam hteo da kažem još, to je da, evo, sa Evropskog prvenstva u Portugalu, onaj rezultat što sam ja ostvario, ja iskreno nisam očekivao to, zato što mi je forma bila u padu, ali to sam iščupao na petama, sa povredom sam radio i za dlaku sam mogao da uzmem tu medalju, ali to je neki podstrek za dalji rad. 2015. mislim da će da bude moja godina. Tu imam Evropsko prvenstvo, zadnje za mlađe seniore i ako Bog da uđem u ekipu za Evropske olimpijske igre. Znate da karate, nažalost, nije evropski, olimpijski sport, ali je uveden u tu evropsku olimpijadu i tako da je to za nas neki najveći mogući rang i najveće moguće priznanje koje možemo da dobijemo. Tako da moja neka perspektiva i moji ciljevi su za tu 2015. godinu.